Ako dođe brzo, hitno je! Kristalčiću, šta nije u redu? Dobit ću bebu! Hip hop troll. Meni Kristal mi je ime, stižem iz tatine gri. Moje telo šljokice, bacam ih vama u lice. Zdravo društvo, tačno znam šta mislite. Vaše oči nisu navikle da vide sve ove boje i divotu. Pa prijatelji, izgleda da ste gledali previše mračnih filmova sa previše antiheroja. Vreme je da pustite malo sunca u svoje živote. Šta se događa? Kraljica zmaja od hard rock trolova. Kraljica rock? Uništiću svu muziku, osim roka! Šta bi ovo? Istina je da postoje i druge vrste trolova. Wow, stvarno? Ti drugi trolovi nisu kao mi. Oni pevaju drugačije, igraju drugačije. Toliko su drugačiji da to ne možete ni da zamislite. Srećan rođendan! Iz studija koji vam je doneo Šreka. Razlike nisu važne. Moramo da ujedinimo sve trolove i sprečimo zmaju da uništi svu muziku. Idem sa tobom. Idemo da spasimo svet! Okej, ćao! Kraljevstvo trolova. Wow! Svet u kom svi izgledaju i zvuče isto. To nije harmonija! Ujedinit ću sve trolove pod jednom muzikom. Našom muzikom! Neću prestati da se borim dok sve ne ispravim! Moj si! A! U kozi! Izvedi to, izvedi to! Trolovi, svetska turneja. Kako ćemo da se izvučemo iz svega ovoga? Štitit ću te po svaku cenu. Dajem ti obećanka. Posle obećanka nema nazad. Malić obećanje. Wow. U bioskopima od 1. oktobra.